Poštovani gledalci, počinje emisija Svetlo gore. Od pamtivog đuren se obeljažuje ovog gora. Nekoga su mnogo pujići adeti, denska samo su tupani i muzike. Su mlade koje se meraklije za ruo i tija što se meraklije za memljećat. Ostanite su nas i čiđite kako je bilo 5. i 6. maj ovog gora. Gorenci se rastrvene kroz dunja. Cijela godina odvojena od tinsan naš i gora. Ali još uvek djeca ge noset ili praćaj za đurenske denojvo selo. Da gim zamiljet adeti, da se ratlisajet od gajljina. Ali i da gim se mlade upoznajet i zasakajet za đure. Možda je oja razlog zašto je baš oja den zemen da se obeljažava kad dan Goranacova Republika Kosovo, koji bi trebalo da se institucionalno obeleži i čestita. Ova je godina opština Dragaš prvi put izdvojila sredstva kako bi se obeležili memorijalne denoj od zajednice Vovoja opština. Preko OJA projekat nevladina organizacija SENSA 5. maj organizovala proslava Dana Goranaca u Dom kulture u Dragaš, kada je bila zamenica premijera gospođe Emilije Ređepi, opštinske zvaničnici, predstavnici od Turske kvor i građani. Izuzetna nam je čast danas da budem ovde sa vama, posebnom danu posvećenom očuvanju svog nacionalnog identiteta, svoje kulture, tradicije, običaja, svog jezika pre svega. U moje lično ime, u ime Vlade Republike Kosovo, u ime našeg premijera gospodina Albina Kurtija, želim da svim Gorancima čestitam svoj nacionalni praznik, da ga provedete u miru, blagostanju, veselju, da budete istrajni u negovanju svog identiteta, kao što je vam i Ustav Republike Kosova, kaže da ste autohtoni narod, da delimo sve ono dobro i loše sa Bošnjacima, sa Albancima, sa Srbima, Turcima, Romima i svima onima koji žive na Kosovu. Za ovaj praznik koji počinje 5. maja, posle podne, pa traje skoro nedelju dana, želim vam više radosti, ljubavi, prijateljstvu među vama. Drago mi je što poštujete vašu tradicionalnu izreku. Ke da si, da si, za čuren doma da si. Da li si da dočula, videla što bilo čudo golemo? Bo ovaj program od 1 sat bili gosti pisci i pesnici. Bajram Bero od Kruševo, Nevroz Mehmedi od Borje, Bakija Balje od Resteljica, Suzana Sojtari od Prizren, kao i naše pevači Adem Tonga i Emrin Hođa. Ja kao predsjednica ispred nevladine organizacije SENSA mogu slobodno da kažem da je nevladina organizacija... Čime se bavi? Bavi se podrškom žena, također psihosocijalna podrška, nasilje u porodici i ostale kategorije. Kako je organizovano događaj i koji ga podrža? Ovaj događaj je podržala opština Dragaš po prvi put u istoriji opštine Dragaš, naravno aplikacijom nevladine organizacije i tako da smo eto u krugu žena uspjele da organizujemo ovaj događaj. Bečari i dejke ne se za ovakve proslave. On je već od napred znajet, ako se verene, danavi pred đuren ide zajedno s roditelji, ali šta da krojet za svadba. Ili da stigne za 5. maj na dof, da se rašetajet, da se viđet i dogovoret za đurenske denoj. Sve da isplanirajet. Svavda je volje to zdravlje. Danas kad smo došli da krojime ališta, tako je red, običaj, adet, su prijatelji da se viđime. Mlade, da se rašetajet malo za đuren. Da, apsolutno da se rašetaje, utregim se za utre, djeno za šetane, za džuren, da se rašetaje, da se viđe. Duđe je od inostranstvo, džuren je dobra prilika mlade da se zasakaje, da se viđe, da se upoznaje. Jer gore je mahom iseljena i onda omladina nema kje da se zasakuje, kje da se viđuje, u inostranstvo. Organizuje tamo po nekoj skupoj dan, po nekoj skupoj organizuje, po nekoj muzike, ali se sve ti ograničene na gradoj, pojedine gradoj se ograničene. A ovdje je prilika od sve zemlje, od dijaspora, svi dojde ovdje da se sretne, da se viđe, da se zasaka.
Korzovo dov je prva prilika se vidi ko je dojden za Đuren, da se podelje prve utisci i prvi merak za oja denaj. Za Đuren da se igram. Kako ti se sviđa ovde? Pa lep. Dobro. Napravlje planke će idete po muzika, po moja, po dešavanja? Ka svaka godina na Vlaška košće, daneska na dov, muzike ćeš čime na večer i tako. A i postare generacije da se vrate dvo vreme ko bilje, večeri i dejke. Pa mašala, dobro je, puno deca, puno mladina, baš mi je drago, puno mi je srce, lepo vreme. A idete svaki Đuren u selo? Pa ne smo bili zadnjih par godina, ne smo bili, ovaj nije posle 5 godine prvi Đuren. A bilo pobolje toga ili svega? Pa mislim da je bilo bolje toga. Jer to je bila prva ljubav, so žena, so dejka. I bila sve lepše. Iako nekoga imalje mnogo adeti za oja denoj, imav uranak. Na travke skoro da ne se ide vo većina sela. Deneska se zadržalje najviše okolo dešavanja kažu se tupani i šetane na 6. maj. Đuren našinski, ili dan goranaca, kažu je zvanično, ipak se obelježiv i tradicionalno. Prvo bi svakav da čestitam dan gorancim, jer što god se nadunja, posebno svi moje ovde što došle daneska na Vlaška što se okupile. Sem toga bi svakav da naglasim da mi je goranci treba da znamo da dan nije nam 6. maj, ne 5. ka što ima prilika da se vidi da navodno neko Jugoslavi včera ke što ja od protest ne sam učestvovao. Ovo isključivo go iskažujem radi tija pošto sam ja na lokalne medije između ostalog i blokiran. A druga stvar, i ne smemo mi je da dozvolime da bivše bošnjačke kandidati na liste ne zloupotrebljavaju i skrnjavet naš praznik i uzurpiraju naše praznici. Vam, ka ekipa, vi želim puno zdravlja i uspeh, građanim svim također i hvala što mi ste dalje prilika vi se obratim. Situacija koja zadesila naša komšijevo Srbija i pozivi preko društvene mreže da zbog tijane sepra i Đurenovo godina naprila zabuna i podjela među insan. Većina muzike i manifestacije se otkažalje, dok omladina, grupe i pojedinci same organizuje tupani i nekoa muzika. Od prošla godina, ova godina Đuren se razlikuje iz razloga što ne je ka prošla godina, nažalost zbog situacije ovo Srbija što bila, znači što nastradale nevine deca, tragično, što ne bi poželjela nikome, pošto sam ja majka, roditelj i tako da Đuren se obeležava, čisto da se obeleži tradicionalno, bez muzika, bez tupani, nažalost, ali ipak da obeležime prolječen den. Ovo godina, eto, super, nego eto malo, situacija nešto druga. Od Platnovog rotili zajed dejke i dadenice, na tupani da poigrajete, a žene, muži, staro i mlado, okolo oro da gledajete. Koja deka je popristala, koja dadenica je pougotvena, povesela i nasmijena. Da poljame, da pogledame kako je što je. Lepo je, tradicionalno je, običaj, dobar je i ja bi sam sakala do veka ovako da bude. Da se beret našinci, gde god da se pada dojde to da evo brod. Do broca, ja velim za brod, a svega ima, svako selo ima svoje adeti. Lepo je, nema šta. Pa lepo je ovako kad će se sobereme svi zajedno, će izbiđi me jedne druge, energija, super. I koji ko znači ti ja za vas mlade? Pa meni mi znači da znam od kjede potičem i me vraća uvek na koreni i to mi je lepo. Za tupani i za oro svi dojđajete. Ne samo brođani, goranci, nego često i gosti od blizu i daljako. Ja sam redovan ovde i na Vlaškoj i ovde i oduševljava me ova tradicija, ova lepa nošnja, ovaj divan narod. Osjećam se veoma prijatno ovde kad god dođem i koristim priliku da dođem i preporučujem svima da ako imaju mogućnosti da dođu ovde i da uživaju u ovom milom danu. S obzirom da su Goranci jedan narod koji ima svoju tradiciju, svoju kulturu, svoju muziku, sve mi se sviđa apsolutno. Njihov odnos prema gostima sa strane. Vrlo su gostoljubivi ljudi. Osjećam se jednostavno svoj na svome ovde, iako nisam odavde. Kad mi se sviđa nošnja naša? Posebno atrakcija je goranska nošnja. Goranske devojke kad se obuku u njihovo takozvano ruo, to je zaista fantazija. Prelepe su i devojke i nošnja, zaista je lepo. Uživanje. Brod kao jedno od najgoljeme sela, Đuren mogli i same da go napravite,
Tako i tradicija ga čuvaje, dok na Vlaška se bere od sve sela. Pored merak, slobodne dene od školo i rabota, organizovane tupani, goljem utjeca ima i vreme. Jer smo vidjeli pre par godine da zbog doš niko ne mogu da dojde ovdje. Ali, vo godina vreme učinalo svoje. Uglavnom se svodi na Đuren vog gora, svako je gora neće što je vani. A Đuren go asocira na gora. Znači, toga treba da dojde, toga treba da se vidi, toga treba da se upoznaje, toga da vidi da mu se svi tujeka. Ali ranije gora bila Đuren, u stvari se prasa je malo drugačiji način, malo i posiromašno, malo i drugačije, a svega se pretvorilo ovo dani đurđevdanske svečanosti, goranske praktično, jer je lanac događaja, da rečemo ja, od deneska pa do desetoga tamo. I onda malo i napor za Goranci je svega da sve stigneš, da vidiš sveke na svaka strana što se događa, a puno je srce, ne znaš, si živi čitava godina, čitava zima, se misli za Đuren kad će doješ kako će bide. Vrijeme naročito pravi dosta toga. Ako je fino vrijeme, ako je sunce, onda je puno i srce, raspoloženje drugačije. Recimo travke ili za nenoća, sa dejka šatane na rosa, palene kup tamo za djeca, svet. Ja imam neki sled događaja, recimo što bif kompletan Đuren što go pravi. Ne je samo Đuren da izigrame oro, da se promene i da vidimo ko ima pristalo ruo, i onda koji je pubao na šminka, ništa ja znam ovo ono. Nego je sve čitav događaj, čitav kapkajna pozorišna predstava, čitava događaj. Ruo se gotvilo celazima za Đuren novo da bide. Deneska majke i tetke ga spremajat, a oni su merak go noset. Od tuđina dalječna došlje da se oblječet, voro da zaigrajat. Neko je išvo godina voruo kadejke, za godina već žene će bidet. Pa ima je mnogo promenete, mnogo je lepo. Ja mislim odavno Vojkune se ispromenile. Stvarno je prelepo i vreme se ugodilo i stvarno je ekstra. A poštujete stara tradicija, stara ljetišimalje za Đuren? Pa ne ide me na travke kao što pre bilo, malo se izgubilo tija, ali eto, se promena me. Nošnja se izmenila, ima više cirkoni, oja, pobogata je da rečem, ali iste se elementi ostanele iste. A ste napravili plan kad ćete sljedeće, jer znamo da Đure ne je samo Vlaška, nego je već nekako 4-5 dana. Ma sve će obiđem, idem vutre na Rabečke livade, onda na Košće, možda i Vorestelica, će vidi me, sve kada će. Znači, mnogo nije lijepo da dojem i da se vidi me svi zajedno i da možeme da igrame, da se prošetame, da vidi me familija i društvo, znači baš nije lepo. Evo ja prvi put sam došao sada za Đuren, ali od sljedeća godina non stop. Jer mene mi je ovaj baš top, najviše. Jer Goranci kad se sobereme, ovakve smo se razdelili, smo se izgubili svekede. Tako da Đuren i evo ljeto kad se bereme, tija treba da ostane. Ovdje ste s Veranica, a se spremate za svadbe koji vi znači što je denska vogoransko promeneta? E pa o, baš zove ja volim za Đuren, kad se obličamo naša nošnja i tako. Svadba će ni biti u ljetu i ga pripremamo. To je osjećaj kad se za Đuren vo selo. Miris od drva rascvetane. Glasi što se čuje od sve strane. Gora kad će oživi vo proljećne denoj. A ima nešto po pristalo, po ubavo, nego da se za Đuren vo gora. Poštovani gledalci, ovo je bilo samo jedan deo od Đuren. U narednoj emisiji će vidjeti kako prošle i druge đurenske denoj. Ste gledali Svetlo gore. Ostanite su zdravije.